Danas smo stiglo, vidite već u opisu videa o čemu se radi. Danas smo stiglo iz Formaxa štap za morsko pecanje, travel štap koji ću nositi na more, ako mi se svidi možda i ovako, i ujedno možda i najjeftiniji štap iz Formaxove radnje. Dakle, radi se o Winner travel štapu, dužine 2,40, dakle neke srednje dužine. Sada ću polako da ga otvorim. Odlično je upakovan, to odmah da kažem. Sečemo. Štap je najjeftiniji moguće, vi znate da ja volim jeftinu opremu nekih štapova, zato što je nešto što ja najviše volim u pecanju, samo pecanje, volim da stojim pored obale i da držim štap u ruci. To mi je nešto najveće uživanje na svijetu. Baš me briga kakav je štap, baš me briga kakva je mašinica, ovo ono samo dok god na to mogu da pecam ribu. Tako i ovaj štap je našao najjeftinije na tržištu, ja mislim da je 650 dinara košta u prodavnici. Imam već jedan Falcon Azuro koji je isto bio možda po 400 dinara, koji je 3 metra. Ali on nije trebao, on je onako kao običan teleskop sa držačem za mašinu. I sa njim sam vrličario i sa njim sam pesao gusovkice, ništa prošlo. Opa, evo što. Formaxove kese, evo ga verovatno i račun. Račun 550 dinara je štap, da, 550 dinara. Dobio sam onda jednu Formax kesu, verovatno kao poklon i još jednu Formax kesu kao poklon. Ovo je još jedna Formax kesa kao poklon. I sada ovdje već nešto tipam, a to je štap. Ovo sklonim. Dakle, 550 dinara, kao što sam rekao. Cena, nju ćemo da skinemo. Štap izgleda neoštećen, izgleda ceo. Ok, sve dobro. Dobro, ok. Skidemo cenu. Papir. Ovo je jeftina plastika, naravno, ali to nikakve veze nema. Došli smo do samog štapa, sve je celo. Ovo je ako se malo skida, to se lako zalepi. Malo su ovde ove, ali ništa, sad ćemo da... Dakle, štap je, ovde verovatno piše, evo ga. Formax Winner Tele Travel, 24, 20 do 50 grama. Znači, štap koji bi trebao da može da služi i za neko varaličarenje, i za plovak, a bitno je kad se spakuje da je malo. Ako mi se bude svidio, ja ću u njega stalno pecam. A sada vadimo dalje. To je neka srednja dužina štapa. Dakle, štap po sebi ima ove karbonske, vidite ovako. Mada to liči da je karbon, ali ja ne bih rekao da je ovo karbon. Ovo je vršni deo koji nije tako, znači, nije tako hrapav. A ovaj vršni je gladak, što znači da je vjerojatno pun. Dakle, ima, rekao bih, prilično oštru akciju, prilično je tvrd. Znači, više je neki medium hard, ja bih rekao, mada kod tih jeftinih teleskopskih štapova to nikad ne može se kaže, ali u suštini
nije toliko ni težak, ima malo veći taj dijametar, što je normalno jer je teleskopski, pa prilikom zabačaja je. Što se tiče ovoga ispod, evo da ovako pokažemo, evo znači ako je tu mašinica, ako ga držim ovako, evo dok ide ta ručka, ko voli kraće ručke, dobro, ja volim kraće ručke, ne volim da prelazi ovamo, dakle, to je to. U suštini klasična je vođica, ako hoćete izbliza. U suštini uopšte ne izgleda loše. Izgleda malo jeftinije, to da, ali mislim da će sasvim fino poslužiti, recimo boljeg kvaliteta nego onaj Falcon Azuro koji je bio 500 dinara. Evo ovaj malo bolje izgleda i njega, bolje je urađen i ovo je znači Formaxova njela. Marka. Ovdje je znači naravno sunđer, odnosno ovdje je neki tvrdi sunđer, da bi rekao u stvari da je ovo više neka plastika, to je manje bitno, meni na to ne obraćam pažnju, debelo je onako zvuk. Tako da, generalno štap je malo tvrđe akcije, pere 20 do 50 grama, to je onako, ali u suštini deluje mi sasvim ok. Za 550 dinara puna kapa. Nadam se sljedeći video da snimim sa njim, čisto da vidimo kako izgleda. Ponesem ga pa tako, negde gdje god budem varalučario, čisto da provamo sa njim kako je. Ovo ćemo da spakujemo. Naravno kad se spakuje, ovo je neka dužina. Sad ne znam ovo. Štap koji više možda posluži za neko lakše dubinkarenje, ali ja ću da ga koristim za varalučarenje. Naravno ne vadim ga iz auta, zašto bi se inače zvao travel štap. To je to, vidimo se kako rade ovo.